šta ćemo? Kako šta? Uvek s narodom, uvek za narod. Izdao si me, Žarajiću. Ali plus jedan. Vidite, kolicni su sve dva puta po pola i ja. A, visoko društvo. Molim vas, pusti. Spremi 3 miliona i puštamo. Višnjić se vratio. Kao proštepam u preticanju. Digli ste čoveka koji ima ozbiljne veze u novom režimu. Izbrisat će vas sve. To je sadnik. A samo ako ti bude falilo dlaka z glavi.